Pozdrav drugari, ovde Fitness bez znakinja Julija i danas sam tu sa vama da podelim veoma loše iskustvo sa mora. Ostanite do kraja. Bili smo na plaži u Ulcinju sa društvom i Natalija i ja smo otišli da se okupamo u moru i ugledali smo momka koji vozi skuter. Inače, pre toga, devojka, naša drugarica, odnosno, je isto pitala jednog momka koji vozi skuter da je provao za nekoliko krugova i ja sam videla da se to u Crnoj Gori tako i radi, pa sam i ja to isto uradila. Dakle, mahnula sam tom momku i on je došao sa skuterom i pitala sam ga normalno, pristojno i lepo, da li može da nas provoza i Nataliju i mene bar jedan krug, pošto se nikada nismo vozile na skuteru, i on je potvrdio, naravno, tu smo se malo upoznali i ja sam prva probila led, odnosno popela sam se na skuter. Dogovorili smo se da bude to samo jedan krug ja i jedan krug Natalija, i kada sam ja ušla, tu smo se malo upoznali, momak je stariji, mislim da je 99. godište, i skroz normalno je okej pričao. I sada, umjesto da je na tom jednom delu okrenuo skuter i vratio me na plažu, on je nastavio i toliko je produžio put, a ne možeš da pričaš jer je mnogo brzo vozio sa njim. I ja sam već tu osjetila onu žensku intuiciju, osjetila sam da nema momak dobre namere i rekla sam mu da se vrati i on je namerno otišao do nekih stena i tu je krenuo da priča neke gluposti, odnosno ugasio je prvo motor, gde sam ja videla da nema dobre namere, nažalost. Najgore od svega, krenuo da me pipa po butini. Ja sam tu ustala sa skutera, užasno sam odreagovala, rekla sam mu da ne radi to i da me odmah vrati na plažu. I on je tu krenuo da se smeje i rekao je, pa ako me prvo poljubiš. Ja sam rekla, ne, neću te poljubiti, dakle, odmah me vrati, inače skačem u vodu i sama ću da se snađem. I on mrtav ozbiljan, pa skoči u vodu. Ljudi, ja ne verujem, ja kao ga gledam u oči, kao je moguće da si takav čovek. I on, pa da, šta tu tebi jedan poljubac, a meni će značiti puno. I ja, poljubac nećeš dobiti, niti bilo šta drugo, ukoliko me odmah ne vratiš, znaš šta ću raditi. I on tu mrtav ozbiljno skoči i ja krenem, ljudi, da skačem, on kao, ma dobro bre, šalim se, kao šta ti je, ali to nisu one crnogorske šale kao koje prijaju, nego baš da se čovjek uplaši. Ja sam se u tom trenutku osjećala užasno, nemoćno, samo. I on naravno tu meni kaže da ne skačem u vodu, da će me odvesti, ali isto pod jednim uslovom. I ja kažem kojim i on meni odgovori da želi moj Instagram profil. I ja sad sam morala nekako da se mislim, pošto sam videla da ne želi uopšte momak da nikakav kompromis napravi, morala sam malo da izmanipulišem. I rekla sam mu, u redu, nije problem, daću ti Instagram, ali kada me vratiš na mesto na kome si me uzeo, mislim, na početničku destinaciju. I on tu i dalje, ne, ja obećavam, daću ti Instagram i sve to, i hvala Bogu, on krene da me vraća, ali toliko jako krene skuter, ljudi, da vozi, da sam ja mislila da ću da padnem sa onog skutera, da će da me pregazi, koliko se iznervirao. I samo sam molila Boga da se vratim kod svog društva, i tako je i bilo. I ovo što sam preponosna na sebe, što sam mu rekla, ću pamtiti, a i mislim da će i taj momak, iako sad ovo gledaš, da ćeš pamtiti i naučiti i ti lekciju. Samo sam ustala sa skutera i prije nego što sam skočila u vodu, rekla sam mu, ako ti jednom devojka kaže ne, to je ne. Nemoj da navaljuš, jer neće ispasti dobar ishod. Nijedna ti neće posustati ako ti jednom kažemo ne, to je ne. Ovo nije uopšte lepo što si uradio i nadam se da to nećeš nijednoj devojci ponoviti. I samo sam skočila u vodu i plivala. I eto, ljudi. Inače, hvala Bogu, pa je Johnny bio tu, imao neko moje društvo, pa on video da nisam sama na plaži i zato je me i pustio, nisam mu naravno na kraju ni dala Instagram, nego me je pustio da skočim u vodu, ali da sam bila sama, ko zna gde bih završila, šta bi mi sve uradio, užas. Pouka ovog videa, ljudi, da nikako ne verujete neznancima. I ukoliko niste spremni da osjetite avanturu sa društvom, nemojte da idete nikako sa nekim ljudima koje ne poznajete. Pogotovo ne sami, jer vidite kako može da bude loš ishod.
ali ja sam ponosna na sebe što sam se držala svojih reči, što nisam dala na sebe. Možda neka devojka iz straha to ne bi učinila, ali zato ovo i pričam da biste izvukli neku pouku. Pozdrav i ljubimo vas!